Ovo je šta napisao, blok? Evo ja napisao. Buraz, ja nisam još napisao, ne znam šta da napišem. Ma ja izmislio nešto, ne znam. A jebi ga, ja napisao. Dobro, meni ovdje što iskoči, dole malo promijenim i dobro je. Malo promijenim i to i to. Isuse, Bože, dragije! Buraz, zašto životinje uporno stavljate? Buraz, ja ne mogu ovo natrat, znači, Buraz, nema Boga, drago. Potrudi se bar. Malo, malo. Malo ga zadaj. A jebo vas, leje dupičku. Ne, Arom, dobro. Da, dobro je, dobro je da ne, Arom. Isuse Bože. Oj, Bože, dragi. Ne. Isus je Bože. Česa, ovo te kada vidiš. Mogu misle, već se bojim. Isus je Bože, tak. Već se bojim. Buraz, ne igram ja više, ovo se moj. Ma ne, ja Bog. Ovo je brojno. Ne, ovo je možda crto Omar ili Kriza. Ja, pojmo što je. Dobro. Evo viš ti, šta ljudi. Jebat će mi sve. Say the full fox. Treba ovako odisko, brate, trebam još papira. Treba još papira, malo. Treba još papira, znaš koliko sam ga nisko sad bacio. Kako sad da izvedem ovo? Najdobre.
Oj, moram se ispočetka. Oj. Pogrešno izgleda, jebi ga. Jebi ga, jebi ga. A uu, već isto tla. Isuse bože. GG. Jebi ga. Ma, easy crtaš komentiš se. Ma, da. Easy, ne, ne, o, ja sam... Oj, znači... Ja sam brađirat, neka, dobro ovo. Kure, ja sam mentalno, ja sam mentalno retardirana osoba slata. Jole, stu Jole! Jesam tu. Dobro. Skoncentr sam. Skoncentr sam, skoncentr sam. Jole, 100% si. Jer i lesi ozo, dobio moj. A jebat ću vas usta, zavaj. Kako se zove ona iz Petar Pana? Kako se zove ona iz Petar Pana, frajer? Bravo Mare, govne se to, sad ti to reći. Oj, bože, dragi. Ne mogu ja ovo crtati, ova X, ovo, dobro, ovo je sve na zadnja runda, bliši. To sam ja ono crtao. No, ja sam preskočio ovaj crteđ, brate, ja ho ne mogu crtat. Neću više ovo igrat sam. GG! GG! Aaaa, šta je meni došlo, bože se samo se spremi, samo se spremite za crteža. Zebra na skateboard, svaka čast Bruno, samo ću to reći. Uuu, daj, daj, kako je, kako se jebi ga. Jebi ga, teško. Gledaj, šta je meni došlo, samo gledajte. Gledaj, samo, evo, bravo Krizma. Gledaj. Dva, znam. O, kako smo mi od ovog došli. Realno, Jole, mogo si je bolje malo isprom... A kako ćeš, čekaj, kako ćeš ono... Mi smo iz Brazila u Tursku odlazili. Eh, gledaj sad, to je što će. Ok,
okej, okay, okej, okay, Bruno, ja mislim da ti je ovo zadnja, Bruno. Kapetan Kuka. Šta je najjače, i ja sam kapetan Kuka, gledaj sad ovo. I ja sam sad kapetan Kuku. A realno, jel nije u ovoj ruci koliko na Kuku ima? Da, ovo je ovo, dobro, samo... Ako, polako, čekaj, sljedeći crtaš, polako. Se zna sada da si ti ovo napisao. Znao sam i ja. A nisam znao, Bura, ostalo 5 sekundi, nisam znao šta ćeš sada napišem. 100 nije, 169, 171 krizbu. Isto sam na isto glas. Šta ovo je gore? Nikova kapa. Viš, če se ide da vraći 171 GG? Ali kako ovo nisi? A, dobro. Da. Što je ova kapa, Omare, gore? Stvarno objasni mi ovo. Djeda Mraz vuče sa saonice. Da, Jozo upci. Saonice. Boros, kako Jozo crtaš. Ja napisao... Gledaj, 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 kurče. Djeda Mraz voče, smeće baš. E sad, tvoj djeda Mraz. A, ovo gitara, znao sam, znao sam. Dobro. Ko je ovo, dobro? Šta je ovo? Jole, respekt. Vlad nosi suknju. Au, bože, drage. Kako ja vidim ovo? Gledaj ovo, ojme. Utičnicu ima lav. Da, ne. Gdje ovo je suknju? Dobar, dobar. A brate, njegov lav se ljuti. Kako je dobro kad se stigne obojit, brate, da ima više vremena za bojenje. Nema, ja ovo nisam htio crtat. A jevo. Sad ide još jedan prekrasni crtež. Če se jesi spreman? Mogu mislim. I gledaj sad ovo. Gledajte sad, Brune, Brune mrtvog. Rogu će ovo. A ne. A dobro. Dobro. Aj, dobro, pogodio je, pogodio je. A gledaj moju. Bitno je to. Kako mačka krizma, bo. Ajmo še jedno, Bruno. Neću. Aj, Bruno, še jedno, gotovo. Na maksimum.